Poštovani gledaoci, dobroveče. Ja sam Zoran Stanojević. Gledajte debatu Reč na reč u kojoj svoje stavove sučeljavaju stranke iz vladajuće koalicije i opozicije. Tema večerašnje debate je tema broj 1 u Evropi i svetu, poskupljenje energenata i koliko država to može da kontroliše. U večerašnjoj debati učestvuju Mlađan Malešević, Liga socijaldemokrata Vojvodine. Dobroveče. Goran Radosavljević, socijaldemokratska stranka. Dobroveče. Uglješa Marković, Socijalistička partija Srbije. Dobro večer. I Jelena Obradović, Srpska napredna stranka. Dobro večer, poštovanje vama i našim gledaocima. Debate Reč na reč zajednički organizuju RTS i CESI do 2012. godine, a pravila debate su sledeća. Odgovara se na dva pitanja. Svaki učesnik ima minut za neometani odgovor, zatim sledi 16 minuta debatnog vremena gde moderator daje reč učesnicima koji imaju po minut za replike, posle čega imaju još po jedan neometani minut da daju zaključak na postavljeno pitanje. Govori samo onaj učesnik kojem je moderator dao reč, ostalima su mikrofoni utišani. U debati se ne mogu koristiti drugi argumenti osim reči, to znači da nećemo snimati bilo šta što učesnici budu nudili kao dokaz. Učesnici moraju da poštuju vreme i prostor drugih učesnika. Prvo pitanje večeras odnosi se na nagli porast cena nafte i gasa na svetskom tržištu, što je izvan kontrole mnogo snažnijih ekonomija od srpske. Znamo da takvo poskupljenje vuku za sobom opšte poskupljenje svega. Kojim mehanizmima bi država mogla da ograniči porast cena goriva, a da to ne izazove nestašicu ili neke druge negativne posledice? Gospodine Maleševiću, prvi. Hvala. Liga socijaldemokrata Vojvodine ima odgovor na to pitanje i ima rešenje koje je jedino moguće u ovom trenutku. Moram vas vratiti par koraka unazad da bi shvatili i vi i građani šta se dogodilo da nam je to jedino moguće rešenje. 2008. godine Republika Srbija je potpisala energetski sporazum sa Ruskom federacijom, koji je u sebi podrazumevao preuzimanje naftne industrije Srbije. U tom momentu Liga je glasala protiv toga u Republičkom parlamentu, organizovala niz protesta u većini gradova Vojvodine, i na kraju smo poslali pismo ruskom ambasadoru, gospodinu Konuzinu, koji je tada bio, gde smo ga upozorili da kupuje otetu i ukradenu robu građana Vojvodine i da će morati da je vrati kad tad. Upravo je ta ukradena roba, nafta i gas, sada državi mogla da služi za to da ublaži i uspori ovaj rast cena nafte. Obzirom da smo sad tu gde jesmo, mi predlažemo da se vrati uredba o načinu utvrđivanja najviših prodajnih cena koja je važila do 2009. godine, koju smo ukinuli na zahtev ruske strane, koja je omogućila tržišnu cenu. Vreme, hvala. Gospodin Markoviću. Ono što vam samom početku želim da naglasim, da je energetska kriza obuhvatila čitav svet. Ona je u stvari posledica nekih niza dešavanja koja su se u poslednje vreme odigrala na što usled određenih i privrednih i ekonomskih dešavanja, izazvane takođe i pandemijom koronavirusa pored toga. Ali ono što na samom početku želim da naglasim jeste da kompletan državni vrh kao i svi ljudi koji su trenutno uključeni i prate ovu krizu radi u najboljem interesu građana Republike Srbije i mislim da će do kraja pratiti celovu situaciju i obezbediti da građani i celokupna privreda imaju nesmetan snabdevanje svim energentima, kao i da će ta cena ostati nepromenjena ili u nekom manjem obliku će se menjati. Hvala. Gospodine Radosavljeviću. Poštovani građani Srbije, tačno je da se svet nalazi u velikoj energetskoj tranziciji u prethodnih 10 godina. Međutim, zahvaljujući lošoj politici aktuelne vlasti, Srbija se 2021. godine nalazila tamo gde se nalazila pre 10 godina. O razlozima i uzrocima i posledicama te loše politike govorit ćemo tokom emisije. Ono što su tri ključne tačke u reformi energetskog sektora Srbije, prva je jačanje nezavisnih regulatornih institucija koje su potpuno i naravno departizacija i profesionalizacija javnog energetskog sektora, poput nečega što recimo zemlju regionu rade, a to je holding nadzor, profesionalizacija nadzora nad javnim sektorom. Zatim druga ključna tačka bi bile investicije koje su posustale u prethodnom periodu, pre svega u mrežu i u izgradnju novih kapaciteta. I treća ključna tačka bi bilo jačanje strateških rezervi iz nafti, gasa, a potencijalno i struje, koje bi mogli da služe ovim kriznim vremenima. Hvala, gospođo Bradović.
Pre svega, ono što bih rekla, to je da je država Srbija na čelu sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem pokazala kako se vodi odgovorna politika za razliku od mnogih drugih iz prethodnog perioda. A to je postigla svojom stabilnom ekonomijom. A samim tim je obezbedila i redovno snabdevanje svojih sugrađanima gasom, a samim tim i najnižu cenu kako električne energije, tako i gasa za naše građane u ovom trenutku, a to je izvesno da će ostati i do kraja ove sezone. Srbija danas ima najnižu stopu inflacije u Evropi. To pokazuje izveštaj Međunarodnog monetarnog fonda. Ali ono što je za nas veoma važno, a to je da i pod ovakvim okolnostima Srbija danas smanjuje nezaposlenost. Srbija danas u ovom trenutku povećava plate i penzije kada milioni ljudi u svetu ostaju bez posla. I to je suštinska razlika između jasne i odgovorne politike predsjednika Aleksandra Vučića i politike iz bivšeg režima, u čije vreme je nezaposlenost bila 26%, kada su stotine fabrika bile zakatančene, kada su pola miliona ljudi ostali bez posla, a ekonomija države Srbije bila potpuno uništena. I sve se to dešavalo u vreme kada pandemije uopšte nije bilo, što su veoma otežavajuće okolnosti danas. I zato nećemo dozvoliti da se sudbina naroda vrati u kanđe tajkunskih režima da bi rušili i uništili Srbiju, ali da su oni na vlasti danas, od Srbije ne bi ostalo ništa. Samo molim vas da poštujete vreme, duže je bilo od minuta. Idemo sada u debatnih 16 minuta. Gospodine Radosavljeviću, prvi ste se javili. Gde se trenutno nalazi Srbija? Daću vam dva primjera. 2011. godine litar dizela na benzinskim stanicama je bio 122 dinara. Početkom 2012. godine danas je blizu 170. Cena sirove nafte na svetskom tržištu tada je bila 100 dolara, danas je 80 dolara. Šta se desilo sa razlikom? Uzeo je Aleksandar Vučić od građana Srbije. 2011. godine u budžet se slivalo 111 miliona evra od svih akciza. Mahom su to akcize na naftu. Danas je to preko 300 miliona evra. I ja bih podržao takvu politiku da znam da su tih 200 miliona uloženi u čisti vazduh i u zdraviju životnu sredinu, ali vidimo svi da to nije tačno. Tako da, podaci vrlo jasno pokazuju gde se mi danas nalazimo u energetskom sektoru. Nemojte samo vi predstavnici iz bivšeg režima da nam pričate o čistom vazduhu kada u vaše vreme niste mislili uopšte u ekologiji, niti ste bilo šta uradili da poboljšate ekološki standard u našoj državi. Da li ste zamenili bilo koju kotlarnicu na mazut ili ugalj? Niste. Aleksandar Vučić to upravo čini. Aleksandar Vučić danas brine o građanima Srbije i ne samo da menja kotlarnice i ugalj, baš upravo u skladu sa ovom temom Aleksandar Vučić gasifikuje Srbiju. I to sa najčistim energentom i najčistim gasom. To je upravo politika predsednika Aleksandra Vučića koja je omogućila da danas građani Srbije imaju gas i to po najpovoljnijim cenama. A za razliku od bivšeg režima, kada ne samo da nisu mislili o građanima Srbije, već su samo mislili na koji način će da spakuju u džepove državne novce, što su i učinili i videli smo kako su završili u političkoj prošlosti. Mašić. Ja bih se držao teme. Ne bih ulazio u ove odnose. Znači, uredbu koju smo predložili, koja je utvrđuje način formiranja maksimalnih prodajnih cena, koja je postala do 2009. je apsolutno omogućavala priznavanje svih realnih troškova nabavke nafte, transporta, prerade i prodaje. Zašto to kažem da je važno? Pa zato što ako smo poklonili ili ako su nam oteli naftnu industriju Srbije, šta smo mi za to dobili? Tržišnu cenu, je li tako? Znači, to dođe otprilike kao da smo sve spalili svoje što smo imali, uvezli te derivate i dobili opet tu tržišnu cenu. Ali ako smo prihvatili tržišnu cenu, hajde da onda platimo tržišnu cenu. Zašto to kažem? Mi sad imamo cene nafte i naftnih derivata na pumpama na istom nivou ili veće kad je nafta 80 dolara u odnosu kad je bila 150 dolara. Kako je to moguće? A to je moguće kad imate multinacionalnu kompaniju strane države koja gleda svoje interese i štiti svoje interese i upravlja cenovnom politikom. Država tu treba da bude korektivni faktor, da utvrdi jasna i nedvosmislena pravila za sve učesnike na tržištu koje se poštuju. I ako plaćam tržišnu cenu, da je zaista i platim. A ne da plaćam sad veću cenu kad je nafta 80 nego kad je bila 150 dolara na svjetskoj berzi. Da. Marković, preobrazite. Samo moram da napomenem da je prodajem ni sad 2008. godine. Mi smo dobili 13 godina kasnije konkurentnu kompaniju. Kompaniju koja posluje na tržištu, kompaniju koja je za sve ove godine uložila više milijardi eura, kompaniju koja zapošljava više hiljada ljudi. I da podsjetim građane Republike Srbije da je tadašnjim prodajem naftne industrije Srbije takođe, deo te priče je bio i gasovod koji je sada ugledao svjetlost dana. Mi, zahvaljujući tom gasovodu, danas u uslovima ove energetske krize
možemo da dosta bezbednije i dosta sigurnije dočekujemo zimu koja je pred nama. Takođe, ovim gasovodom dobijamo potpuno jedan novi strateški položaj na Zapadnom Balkanu, jer više nismo zemlja koja samo uvozi prirodni gas, mi sada postajemo i tranzitna zemlja i zemlja koja će u nekoj doglednoj budućnosti moći gasom koji prolazi kroz njenu teritoriju da snabdeva i Bosnu i Hercegovinu, odnosno i Republiku Srpsku, ali i svoje hrvatske partnere ako bude zainteresovanosti za nešto tako. To na koji način je prodat NIS, to slobodno možete pitati vaše kolegu iz bivšeg režima koji je u čije vreme je NIS prodat i po kojoj ceni je prodat. Ali ono što je važno za građane Srbije danas da je cena gasa u Srbiji najniža i da Aleksandar Vučić svojom suverenom politikom to pre svega obezbeđuje. I da imamo pre svega redovno snabdevanje gasom u našim domovima, da u naši građani imaju tople domove, da naša privreda radi i to je ono zašto se zalaže predsjednik Aleksandar Vučić. Ja vidim da su bivši radikali zaboravili da je taj njihov supermen Aleksandar Vučić koji gradi celu Srbiju glasao takođe za taj sporazum i prodaju NIS-a. Ja ću samo reći, neću se više time baviti, pošto će to sigurno biti tema ovde, da su za sporazum sa Ruskom federacijom tada imao veću većinu u Skupštini nego Ustav nekoliko godina ranije. Tako da mislim da se generalno većina Srbije slaže da je taj sporazum bio dobar. Znači, ono što je ključno i što ću da kažem za regulisanje cena u ovakvim kriznim situacijama su rezerve. Rezerve nafte i rezerve gasa. Mi smo napravili neke pretpostavke, imamo skladište Banatski dvor. Mene je zabrinula informacija od pre nekoliko dana opet od predsjednika koji je rekao da ima svega 285 miliona kubnih metara gasa. Šta je sa ostatkom? Gde je taj gas? Šta se desilo? Zašto ga nismo napunili po ceni koja je bila prihvatljivija, jer sada su cene porasle, njihov kapacitet je 450 miliona. Šta je sa investicijom koja je započeta, gde kapacitet treba se podigne na milijardu kubnih metara? Znači, strateške rezerve, pričat ću kasnije o strateškim rezervama nafte, su ključne za stabilizaciju cena. Bražić. Samo čisto da podsjetim kupoprodajnu cenu nafte industrije Srbije, ona je bila 400 miliona eura. Znači, skoro smo na nivou jednog Cristiana Ronalda za rudu Vojvodine i građana Srbije, naftu i gas, jer su data sva ležišta i rezerve ispod zemlje. Nigde u svetu ništa ne možete da kupite što je ispod zemlje. Možete da kupite što je na zemlji. Ispod zemlje se daje samo u koncesiju. Mi imamo situaciju sada. Mi smo 10 godina upozoravali na prekomernu eksploataciju tih ležišta u Vojvodini. Mi imamo situaciju sada da imamo mi neku pokrajinsku vladu, nekog pokrajinskog ministra za nešto, koji su prošle nedelje saznali od našeg predsjednika da nema više sirove nafte. Pa kako je to moguće? Kako je moguće da imate vladu koja nas za teritoriju kojom upravlja i za koju je odgovorna, ne zna da nestaje sirove nafte, nego saznaje prošle nedelje. Možda i dalje ne zna. Možda će sada sazna od nas. Da li bi oni to znali da im predsjednik nije rekao? A 10 godina smo na to upozoravali. To se dešavalo prekomerna eksploatacija zbog privilegovane rudne rente, gde su imali prosto motiv da uzmu gotov novac iz zemlje i upumpaju svoj sistem. Što se tiče gasa... Samo to ćemo da imamo prvo, da li imamo odgovor neki na ovo, Vradić? Svakako je država Srbija danas je obezbedila gas svim svojim sugrađanima i to po najpovoljnijim cenama, zahvaljujući suverenoj i odgovornoj politici predsjednika Aleksandra Vučića. Aleksandar Vučić je, i ako govorimo o investicijama koje pominjete, pa ko je završio Južni tok? Ko je Srbiju priključio na gas? Gde je to bilo u vaše vreme? Zašto to niste radili ako govorite o investicijama kada ste vi bili na vlasti? To je uradio upravo Aleksandar Vučić. I zato imamo pun Banatski dvor sa 268 miliona metara kubnih gasa. Imamo redovno snabdevanje i građani Srbije ne moraju da misle da li će u ovim kriznim vremenima imati gas ili ne. Aleksandar Vučić je to omogućio. Marković. Želim samo da napomenem da u ovom trenutku rezerve gasa u toj meri nema čak ni u Evropi. Između osnovu, zato je i ova energetska kriza i toliko donekle unela i paniku. Takođe, složio bih se i sa koleginicom u ovom trenutku, zahvaljujući ugovoru dugoročnom koji imamo, mi nabavljamo za 270 dolara na 1000 kubnih metara prirodnog gasa, dok je ta cena, mislim da je juče bila nekde oko 1100 dolara plus transport. Znači, imamo jedne dobre uslove. Naša privreda, zahvaljujući tome, uspeva da napreduje i ono što ponovo ponavljam, zahvaljujući i prethodnoj vladi i ovoj vladi i direktoru, naravno moram i to da napomenem, Srbijagasa Dušanu Bajatoviću, mi smo dobili jedan gasovod koji nam daje pre svega stabilnost kad je u pitanju prirodni gas. Radosavljević. Ja moram da kažem da mi je drago da je ova vlast prepoznala strateške projekte koje je imala vlada pre 2012. godine. Naftno-gasni sporazum sa Ruskom federacijom je jedan od njih.
srž tog projekta je i Banatski dvor i Južni tok, koji je tada iz objektivnih razloga se nije desio. Na toj trasi Južnog toka desio se Turski tok. Sa druge strane, jedna i druga strana ima isto koalicijnog partnera koji već gotovo 12 godina vodi energetski sektor, sa izuzetkom od 2020. godine. Tako da, što se tiče strateških projekata, tu se potpuno slažemo da oni jesu strateški i da dobro da se nastave. Ono čega se ne slažemo je da je to moralo da bude mnogo više. Od 2015. godine građani Srbije su platili 500 miliona evra, su zvanični podaci Ministarstva energetike, 500 miliona evra za naknadu za strateške rezerve. Od toga 284 miliona je potrošeno za strateške rezerve, 200 miliona je negde otišlo, možemo samo da zamislimo gde. Od tih 284 miliona, zvanični podatak na jučerašnji dan, imamo 98 hiljada tona sirove nafte. Kada podelite ta dva broja, ispada da smo skoro 3 evra plaćali litar strateških rezervi. To je jedno veliko pitanje. Zašto te strateške rezerve? Šta je s operativnim rezervama koje nikada nisu formirane? Vreme, će neko da odgovori ili... Ja bih samo na ovo. Kada su pitanju rezerve, one su uopšte uvedene 2014. godine. Tada je na predlog tadašnjeg ministra energetike Aleksandra Antića, vladi, i vlada se s tim usaglasila. Ja bih samo postavio pitanje i tada je uopšte donešena odluka da mi imamo rezerve nafte. Ja bih pitao šta bi bilo da to nismo imali. Mi danas imamo određenu količinu tih rezervi i to nam takođe daje, ajde da kažem, određenog prostora da ovakvim okolnostima možemo i na to da računamo. Da. Malešević, Preobradović. Da, neke stvari kada govorim, to prosto nema veze ni sa jednom političkom strankom. Znači, svaki interes građanina bi trebao da bude interes svih nas i svih predstavnika i svih institucija. Rezerve su manje važne. One će se potrošiti. Trebaju nam nove, jel tako? Što se tiče gasa, sadašnja cena od 270 dolara koju imamo poslednjih 8 godina, nisam siguran da nije možda posledica to što smo tu naftnu industriju Srbije tada dali po tim uslovima i tako. Znači, mi nismo protiv toga da naš predsednik ide tamo i da pregovara u boljoj ceni. Mi smo čak za to da platimo tržišnu cenu. Ako ćemo mi dobiti neku subvencionisanu cenu ili bolju nego ostali, da ne kažem bratsku, a da za tu razliku ćemo opet dati neku novu naftnu industriju Srbije ili neke nove oranice Vojvodine i bili bilo koju imovinu građana Srbije, mi nismo za to. Želimo da platimo tržišnu cenu, da nismo nikom ništa dužni i da imamo čist račun. Što se tiče Južnog toka, mi nismo dobili ništa time. Nama je ostao isti prodavac i isti pravac. Samo je zaobiđena Ukrajina i rešen je tuđi problem, a ne naš. Bradović, pa... Da, prosto nevjerojatno da danas čujemo da je bolje za građane Srbije da se plaća tržišna cena nafte i gasa, a ne cena koja je obezbeđena ugovorima koje je obezbedila Srbija i predsjednik Aleksandar Vučić. To je prosto nevjerojatno. Danas imamo najnižu cenu gasa u Srbiji i zato je i suverenom politikom koju vodi predsjednik Aleksandar Vučić i pre svega rezervama i stabilnom ekonomijom mi smo mogućnosti danas da reagujemo u svakom trenutku kad je u pitanju kriza. Ali upravo zato je Aleksandar Vučić u mogućnosti da danas sede za sto i razgovara sa predsjednikom Putinom o najpovoljnijim uslovima za našu zemlju, što nije bio slučaj u prethodnom režimu. Jer mi smo danas dovoljno stabilna i energetski stabilna zemlja da možemo da u trenutku najveće pandemije koja hara svet svojom ekonomijom obezbedimo i redovno snabdevanje gasom i strujom i naftom. Vidite da nijednom trenutku nije nafta nestala na pumpama, da naša privreda radi, da su nam prodavnice pune. Pa ko je to obezbedio? Kakva politika je to obezbedila? Ja verujem da je obezbedio Aleksandar Vučić. Prva stvar, meni je drago da kolege još jedno dopuštate da stranke pozicije donesu svoje puškice koje su im pripremili njihovi partijski sekretari, čitaju se njih. Lakim istraživanjem na Eurostatu možda pogledate da nije tačno da Srbija ima najjeftiniji gas u Evropi. Gotovo sve zemlje imaju jeftiniji gas. I negdje u prosjeku je 186 bila prethodne godine cena gasa po državama. Znači, pogledate onako jednu mapu Eurostata, vidite Bugarska kupuje jeftiniji gas od Srbije. Znači, to prvo nije tačno, možete lako da provjerite. Ali nije to tema. Tema su ponovo te strateške rezerve, koje je dobro da ih imamo. 500 miliona evra smo ih platili. Imamo strateške rezerve gasa koje se ispostavilo da nemamo. Srbija je siromašna, uvozno zavisna zemlja. Mi uvozimo 90% gasa i skoro 60% nafte. Imamo nešto domaće nafte, nije sve manje, verovatno. Znači, uvozit ćemo naftu u budućnosti i više. Ukoliko ne budemo efikasni, ukoliko nemamo efikasne preduzeće koje se time bave, ukoliko ne kupujemo gas direktno, nego kao sada preko posrednika i tako dalje, mi ćemo biti u sve težoj i težoj situaciji. Obradović, Marković, pa onda vi.
Svako koja država Srbija danas ima najpovoljniju cenu gasa, upravo iz razloga ne može da ima i za Ukrajine i Gruzije koji imaju nuklearne elektrane, ali je u vrhu Evrope po što se tiče niskoj ceni gasa za naše građane. I upravo je to rezultat politike predsjednika Aleksandra Vučića. Danas država Srbija ne menja cenu gasa i tako će ostati do kraja ove sezone, za razliku od mnogih drugih u Evropi koji itekako drma ekonomska kriza. Pa vidite samo da su mnoge zemlje u Evropi kao i našem regionu čak za 30% podigle cenu gasa. Danas toga u Srbiji nema. Danas država ima i redovno snabdevanje i nisku cenu gasa. Marković. Ja bih samo ispravio, odnosno napravio malu korekciju kada je kolega Malešević u pitanju. Nije isti uopšte ni pravac, a nije ni isti smer kada je u pitanju sada dotok gasa. Mi smo ranije gas dobijali iz pravca sever-jug, odnosno iz Mađarske. Sada taj gas dobijamo iz pravca jug-sever. I ostaje nam naravno i ovaj pravac koji smo imali. I ono što je vrlo važno i ono što je vrlo bitno da razumemo, mi više nismo samo zemlja koja uvozi prirodni gas, mi postajemo tranzit i mi postajemo zemlja iz koje prirodni gas dobija jedna od članica Evropske unije, a to je Mađarska. Mašić. Ovo što je kolega sad rekao da mi možemo da izvozimo gas, pretpostavljam da je to razlog zašto nam Gazprom ne odobrava dodatne količine, jer se boji šta ćemo raditi sa njima. No, to je druga tema. Svaka vlada, prošla, sadašnja, buduća, šta god ugovori ona koja je na vlasti, mi to prihvatamo. Nemamo mi ništa protiv toga. Samo želimo da znamo tačno koliko to nas košta. Građani Vojvodine su sve niske cene platili debelo. Dosavljić. Druga bitna tema koju nećemo imati vremena da otvorimo do kraja, to su investicije u ovom sektoru. Mi nemamo ili gotovo da nemamo investicije, velike investicije u energetskom sektoru u prethodnom periodu, prethodnih 10 godina. I ono malo što smo imali u obnovljive izvore energije, bolje da nismo imali. Građani Srbije plaću desetine miliona evra godišnje preko EPS-a, te pare se isisavaju iz EPS-a, preduzećima koji su s jedne strane niti su proizveli neku značajnu energiju, a napravili su ekološku katastrofu na mestima gde su građane. Znači, nama nedostaje i politika socijaldemokratske stranke, naravno, proizvodnje energije zasnovana na održivim izvorima. Imamo ogroman hidropotencijal koji uopšte ne koristimo. Prešli ste na sledeću temu, tako da, Obradović. Ako govorimo o obnovljivim izvorima energije, pa gde su, gospodine, ti obnovljivi izvori energije? Zašto ih niste koristili u vaše vreme? Ajde, ako ih ima, recite, Aleksandar Vučić sutra se priključi na njih. Zašto nema obnovljivih izvora energije? Zašto vi i njih uopšte niste uveli? Neko drugi se priključuje na što si Aleksandra Vučića. Samo malo. Ako govorimo o vetroparkovima, pa onda imamo da se ljudi bune, da se stradaju ptice. Ako govorimo o hidroelektranama, onda imate čitavu plejadu nekakvih zelenih koji ne žele to i ne žele da se unište reke. Pa gde su to obnovljivi izvori energije koji su održivi danas? A vidimo kako se pokazali u svetu ti obnovljivi izvori energije. Zato su upravo danas ostali bez struje. Zato se ponovo vraćaju na stare energente kako bi obezbedili energiju. Pričamo i dalje o nafti i gasu, struje, sledeća tema. Ajde, Marković i Malešić. Da provam da povežem te dve teme. Kad su pitanje obnovljivi izvori energije, mi smo u prethodnih 5-6 godina izgradili oko 500 megavata iz obnovljivih izvora energije, prevashodno iz vetra i solara. Ali ono što hoću da kažem da je i kad su obnovljivi izvori energije u pitanju, vrlo važno ovaj moment što imamo sigurno snabdevanje prirodnim gasom, jer se ono i koristi upravo za balansiranje sistema u trenucima kao što se sada desi u Evropi da nema vetra. Pošto smo iscrpili smo vreme za ovu debatu, a ušli smo prilično u sledeću temu, ja bih da sad zaključimo na ovu i da odmah krenemo na sledeću. Znači, gospodine Malešiću, zaključno vaše, kako država može da obezbedi da ti nagli skokovi na tržištu svetskom nafte i gasa ne prenesu se kao jak udarac na privredu i građane? Znači, što se tiče nafte i gasa, nafte i naftnih derivata, tu smo bili veoma vrlo jasni. Da se vrati uredba koja definiše način utvrđivanja najviših prodajnih cena, koja bi garantovala nama tržišnu cenu. Što se tiče gasa, ja nisam hteo da to spominju na početku, pustio sam kolege da vidim da li će neko da spomene. U gasnoj privredi nešto najvažnije što postoji je da smo mi potpisali pristup i ugovor sa energetskom zajednicom Evropske unije, koja definiše neka pravila u toj oblasti i na što smo se mi obavezali da ćemo da poštujemo. A to znači razdvajanje delatnosti energetskih firmi i otvaranje tržišta za konkurenciju. Mi smo se to obavezali prema Evropskoj uniji da ispunimo. Šta smo mi radili umeđu vremenu? Mi smo infrastrukturu i imovinu tih preduzeća poklanjali, prodavali, nije ni važno, multinacionalnim kompanijama u vlasništvu Ruske federacije, koji imaju sasvim neka druga pravila od Evropske unije. I mi smo se našli u situaciji da mi treba da uskladimo pravila Evropske unije i Ruske federacije s jedne strane. Mi to nikad nećemo uspeti. Dok to ne rešimo, prosto nećemo imati zdravu konkurenciju, zdravo tržište koje bi odredilo tu cenu.
Hvala, gospodine Marković. Ja samo ne znam gde je ta konkurencija u ovim kriznim trenucima u Evropi. Ono što je veoma značajno da se naglasi, mi urađen je Balkanski tok koji je vredao 1,8 milijardi eura. Taj gasovod je urađen za godinu dana, deonice 403 km. Kao što sam već rekao, time smo dobili stabilnost u snabdevanju prirodnim gasom. Takođe, ovo čemu kolega priča, tu se radi o aktu izuzeću. Ali mi moramo da znamo da je neko nama obezbedio sve ovo što sam rekao, a pritom i da je uložio neka sredstva u to i naravno da očekuje i on prirodno povrat novca od onoga što je uložio, ali time dobijemo i mi, kao što sam rekao, i takođe i tranzitnu rentu, ali dobijemo potpuno novi položaj kada je u pitanju i politički i strateški položaj na Zapadnom Balkanu i Srbija dobija jedan diversifikovani izvor energentima, pogotovo koji je značajan u ovakvim trenucima koji su izazvani u ovakvim krizama. Hvala, gospodine Saviću. Kada govorimo o gasu, ključna stvar za državu Srbiju je, pored diversifikacije trasa dopremanja gasa i diversifikacija izvora gasa. Zato je ključno da se priključimo i da postanemo članovi svih inicijativa i azerbejdžanskog gasa, i sutradan izraelskog gasa, i LNG terminala itd. Znači, diversifikacija izvora će stvoriti konkurenciju koja će stvoriti niže cene. Sada smo zavisni samo od jednog gasa i nemamo drugu opciju. I to se nije promenilo ne samo 10, to se nije promenilo 30 godina. Što se tiče nafte, Srbija je uvozno zavisna zemlja. Mi naftu kupujemo na tržištu. Ne kupujemo od Ruske federacije, kupujemo glavno od Vitola i od nekih trejdera. Kupuje kompanije koje posluju na tržištu. Pored tog NIS-a posluje još desetak velikih regionalnih kompanija. Tako da tu tržište postoji. Ono što ne postoji određeni nivo empatije države prema građanima koji plaćaju najskuplju cenu nafte kroz najskuplju akcizu, kroz velike namete i kroz jedan od najviših PDV-a u regionu. Znači, država ima mogućnost u zakonu da smanji akcizu u kriznim trenucima. Obradović. Prvo, akcize nisu najskuplje. Da jesu veće, jesu. Ali akcize da u državi Srbije što se tiče nafte nećemo smanjivati baš upravo zato što kompenzujemo sa najnižom cenom struje koju danas imaju građani Srbije. A struje je potrebna svima. Uspeh Srbije koje danas država ostvaruje, a u jeku najveće pandemijske krize, možemo pre svega zahvaliti suverenoj politici predsednika Aleksandra Vučića. Zahvaljujući takvoj suverenoj politici mi imamo redovno snabdevanje gasa sa istoka. Imamo završen Južni tok. Imamo pun Banatski dvor gasom. A sa druge strane, isto tako imamo i velike investicije sa zapada. Srbija je lider u regionu po broju stranih investicija sa zapada. I zahvaljujući takvoj politici, danas u državi Srbije imamo rast preko 7%. I zahvaljujući takvom rastu, Srbija je danas u mogućnosti i da gradi nove bolnice, i da gradi puteve, i da kupuje vakcine, i da obezbeđuje najskuplje lekove za naše građane. A samim tim i da povećava plate i penzije i podiže životni standard građana, što je veoma važno. A zahvaljujući zbog toga i podizanju standarda kojima ne samo premašujemo region, već i pojedine zemlje u Evropi, mi smo upravo situacija, pogotovo Aleksandar Vučić je na meti svih onih tajkunskih lidera koji žele ponovo da se vrate na vlast kako bi samo pljačkali Srbiju. Hvala. Idemo na drugo pitanje. Treba li cena struje za domaćinstvo u Srbiji da se koriguje? Koliko hitno i kakve su posljedice ako se to ne dogodi na vreme? I takođe, da li je cena struje za privredu dobro rešena? Gospodine Maleševiću. Hvala. Cena električne energije za građane donosi Agencija za energetiku, odnosno odobrava, samim tim je i donosi. Ona je, sastoji se od stvarnih i dokazivih troškova koje dostave prvenstveno Elektroprivreda Srbije. Mi smatramo da trenutno nije došlo do povećanja ni jedne pozicije koja bi izazvala rast te cene. Ako jeste, Elektroprivreda Srbije to može da dostavi agenciji, dokumentuje, agencija razmotri i donese odluku da li će cenu podići ili spustiti. I tu apsolutno nema ništa sporno. Ovde je sve suprotno u odnosu na naftnu industriju Srbije. Mi ovde imamo svoj resurs, svoj Dunav, svoju Drinu, svoj ugalj i ostalo. Šta je tačno toga poskupelo? Da li radnik u EPS-u ima 4 puta veću platu? Pa nema. Znači, to je što se tiče cene za električne energije za građane. Tu oblast privrede, gde je otvoreno tržište, gde Elektroprivreda Srbije formira cenu samostalno u odnosu na konkurenciju, tu nastaje problem. Mi trenutno nemamo konkurenciju. Hronično u oblastima energije nemamo konkurenciju. Ni u gasu, ni u nafti, a ni u struji. Država tu treba da bude korektivni faktor i da, znači, bilo koja kompanija, pa i Elektroprivreda Srbije, kad je sama, teži da postigne što veću cenu i da prigrabi što veći profit. I ostavite za debatu ostalo, gospodine Marković. Mi imamo u potpunosti nezavisnost kada je u pitanju proizvodnja električne energije. Struktura
troškova koji ulazi u proizvodnju naše električne energije, u ovom trenutku mi 2/3 te energije dobijamo, električne energije dobijamo upravo iz uglja, 1/3 dobijamo iz hidropotencijala, tako da nema razloga uopšte da, kada je pitanju garantovano snabdevanje, odnosno potrošači na garantovanom snabdevanju, a to su upravo domaćinstva, da ta cena ide gore. Kada je u pitanju komercijalno snabdevanje, odnosno privreda, tu imamo situaciju da je pre ovog poskupljenja na berzi preko 50% industrije već sklopio ugovor. I oni neće imati problema u ovim danima i odnosno mesecima koji dolaze. Oni ostali, mislim da je i tu takođe sreća da većina njih ili 99% njih zapravo električnu energiju nabavlja od Elektroprivrede Srbije. Tako da tu treba naći neki model da se pomogne našoj privredi, da bi privredna aktivnost prosto ostala na ovom nivou, ali da se ne ugrozi poslovanje Elektroprivrede Srbije. Gospodine Rusaviću. Ključna stvar za smanjenje cena električne energije u Srbiji je ukidanje sramotne akcize na električnu energiju koju je Aleksandar Vučić uveo građanima Srbije kako bi na taj način kompenzovao gubitke koje je Elektroprivreda Srbije već godinama pravi. 2019. godine po bil konsolidovano bili su 70 miliona evra gubitaka. Ti gubici su uglavnom rezultat lošeg poslovanja Elektroprivrede Srbije, nestručnim vođenjem Elektroprivrede Srbije, nedostatkom investicije u Elektroprivredi Srbije, ali i pljačkom Elektroprivrede Srbije od strane različitih partijskih kadrova, kumova, familije itd. kroz neke kvazi investicije u obnovljive izvore energije. Tačno je da imamo određene kapacitete za obnovljive izvore energije. Mogli smo da ih imamo još više, ali cena koju plaćamo za to je sramotno velika. Za te pare mogli smo da sagradimo dva bloka termoelektrane ili dva bloka hidroelektrane koji bi bili kompenzacije za to. Dakle, ključna stvar u narednom periodu je ukidanje te akcize, departizacija kadra Elektroprivrede i naravno investicije koje su potpuno zaostale. Vaš minut, gospođo Bradić. Kada čujemo da predstavnici iz bivšeg režima govore o pljački i krađi Srbije, pa prosto je neverovatno kada su oni nisu trepnuli, omogućili Đilasu da 619 miliona evra opljačka budžet građana Republike Srbije i sakrio ih širom sveta. No, ostavit ćemo to za kasnije. Ono što je danas važno za građane Srbije, a to je da je cena struje koju danas plaćaju građani Srbije među najnižim u Evropi. I to je obezbedila suverena politika predsednika Aleksandra Vučića. I Aleksandar Vučić nije hteo nikome da se dodvorava, a posebno ne onima iz svetskim ekspertima koji misle i znaju da je bolje za Srbiju od nas ono što je za nas najbolje. I zato je predsednik Aleksandar Vučić nije dozvolio da se zatvaraju ni naši kopovi, ni naši rudnici, niti naše elektrane i zato danas imamo redovno snabdevanje strujom. U našim stanovima je toplo, naša privreda radi i zato je apsolutno smešno kada čujete predstavnike bivšeg režima da napadaju predsednika Aleksandra Vučića na temu energetike, a stvarnost ih svakoga dana demantuje u tome. I šta je njihov jedini cilj? Njihov jedini cilj je pre svega da se dodvore nekakvim strukturama i zapada za koje misle da će da ih dovedu na vlast. Ali danas u državi Srbiji narod odlučuje. Narod je taj koji bira vlast, a takve predstavnike iz bivšeg režima je na izborima poslao u političku prošlost i opet. Hvala, malo ste prešli, poviše ste prešli. Vreme, idemo sad na debatno vreme. Gospodin Marković se prvi javio, tako? Ja bih samo pitao gospodina Radosavljevića kada je rekao da bi oni napravili mnogo više u obnovljenim izvorima. Pitao bih, pa što nisu? Imali su vremena za to? Bilo je dovoljno vremena da tako nešto uredite, ali ono što hoću da kažem jeste da mi u ovom trenutku je pokazalo se dobro što nismo napustili proizvodnju iz termoelektrane, odnosno iz uglja. Dobro što smo uložili u određene ekološke standarde kad su u pitanju termoelektrane kako bismo zaštitili životnu sredinu, ali se pokazalo dobrim jer upravo jedan od segmenta zbog čega Evropa u ovom trenutku ima problem jeste taj nagli prelazak na tu zelenu energiju i u ovakvim situacijama se to pokazalo ne održi. Evo, vrlo lako ću da govorim kolege, on je mlad pa se ne sjeća. Njegov partijski kadar, profesor Petar Škundrić, je bio ministar energetike kada je doneta regulativa iz ove oblasti. Regulativa je doneta na osnovu regulativa Evropske unije koja je podrazumevala da moramo da dostignemo do određene godine procenat obnovljivih izvora u ukupnoj proizvodnji energije. Ta regulativa je podrazumevala korak po korak postepeno da to ne bi opteretilo ni budžete građana ni budžete kompanija. Ta regulativa je podrazumevala maksimum koje je mogao po godini da se gradi u obnovljivim izvorima, da se ne bi ugrozili ni reke, ni hidrotokovi itd. A onda su njihovi budući koalicioni partneri u želji da što pre napune džepove svojih partijskih kadrova itd. koji su uglavnom kupili te dozvole preko nekih trećih lica,
ukinula taj limit i onda imamo situaciju koju što ima, videli smo i po rekama, i Stare planine, i Koponike i tako dalje, šta se dešava. Znači, zašto nismo brže? Zato što postoje razlog i kojim dinamikom možete to da zgradite da ne biste uništili prirodu. Gospodin Markoviću, kratko pa Malešić. Hvala bi se kolegi što je podsjetio građane da upravo taj proces je započeo profesor Petar Škundrić. Taj proces je kasnije nastavio ministar Aleksandar Antić. I da, mislim da je dobro što smo uradili. Mogli smo možda i više dati. Tu se slažem, ali u ovim trenucima se pokazuje da mnoge privrede, mnoge ekonomije, mnoge države zapravo nisu uspele da to urade u odgovarajućoj meri i upravo zato sada zavisno od prirodnog gasa. Mašić. Hvala. Ja bih samo kolegama prokomentarisao da ti alternativni izvori energije, vetroparkovi, mini hidroelektrane i ostalo, to je toliko malo, beznačajno. To ne utiče na naše tržište, ne utiče na ovu cenu. Znači, prosto to ne može biti. I ta cena inače subvencionisana i skupa trenutno. Znači, ne može biti predmet priče u ovoj krizi. Ono što bih hteo da kažem da Liga socijaldemokrata Vojvodine daje punu podršku ovoj vladi, prethodnoj, budućoj, bilo kojoj, u primjeni akcizne politike. Država ne sme da odstupi ni jednu paru, da ustupi svoju akcizu da bi multinacionalne kompanije udobno smestile svoju cenu. I tu nema pregovora. To nema veze sa njima. To nije njihov namet. To država naplaćuje od potrošača preko njih. Oni to samo proslede državi. Oni s tim nemaju nikakve veze. Ako neka kompanija, multinacionalna, izlazi u medije i hvali koliko je uplatila PDV-a i akcize, pa šta treba da im dam orden što nisu ukrali? Pa to je njihova obaveza. Ko god to time da se bavi, on bi to uplatio. Što se tiče električne energije, to važi i za gas. To je vrlo slično. Kada su ovako visoke kotacije, visoke cene, istorijske, nema mnogo trgovine na tim cenama. Znači, vi da imate novac da kupite sve svoje potrebe po toj visokoj ceni, nema te količine. Što automatski znači da ta cena ne može biti osnov za računanje prodajne cene na vašem tržištu. Sve kompanije imaju neke ugovore, neke zalihe i ostalo. Što se tiče Elektroprivrede Srbije, cena za nas je stvar vrlo jasna. Cena za domaćinstva je zasnovana na stvarnim dokazivim troškovima, ta je koja jeste, a za privredu predlažemo da se cena formira na nivou cene građana do izlaska iz ove krize. Daćemo vam priliku da to razjasnite, gospođo Obradović. Danas kad slušamo iz predstavnika bivšeg režima da se danas u Srbiji hrade, to je prosto neverovatno, jer u njihovo vreme, u vreme Dragana Đilasa, kada su ga oni tu i postavili, nisu ni trepnuli, a kada je nestalo 619 miliona evra građana Republike Srbije. Pa samo je grad Beograd zadužen za 8 milijardi evra i dan danas vraćamo njihove dugove. Dragan Đilas je u vreme svoje vladavine u gradu Beogradu čak 11 miliona evra uskratio deci preko Centra za socijalni rad, 4 miliona evra trudnicama, 3 miliona evra po rodiljama. Pa da li je to politika iz njihovog vremena? I oni pričaju danas da se u Srbiji krade. Danas koja Srbija ima rast preko 7%. Srbija koja staje kriminalu na vrat. Srbija koja u svakom pogledu i sa svojim investicijima pokazuje građanima Srbije kako ide napred. Samo da kažem, pričamo o energetici, pričamo o ceni struje trenutno. Da, ali isto tako da pričaju kako se danas u Srbiji krade. A da li je iko više krao nego u njihovo vreme? Gospodine Radosavljević. Samo molim kolegnicu da konsultuje beleške. 8 milijardi duga grada Beograda je potpuno budalaština. To je onako, kao da ste rekli, 1000 milijardi. Čuli smo i te priče. Znači, 8 milijardi stvarima koji se vi služite su stvarno, stvarno sramotne. Znači, samo malo molim vas, samo mirniji rečnik. Molim vas. Izvinjavam se o jakih reči, ali prosto vlast toliko koristi... To je vrlo lako provedljivo, gospodine Radosavljeviću. Tako je, tako je. To je vrlo lako provedljivo. Pa gde su prazni PIO fondovi? Gde su prazni budžeti za porodilje? Gde su prazni budžeti za trudnice? Zašto niste vraćali grada Srbije? I dan danas vraćamo vaše dugove grada Beograda. Pa vrlo dobro znamo da kada je teško i svakoj krizi... Mogu da vas zamolim samo da se zaustavite, pošto nema nikakvog smisla vikanje u glas. Gospodine Radosavljeviću, završite. Gospođo Bradović, mogu posle da vam dam reč. Dakle, ključne stvari u energetskoj politici kada je električna energija u pitanju je nastavak investicionog ciklusa koji je započet negde pre 2012. godine, kao što je i kolega rekao u vreme kada su i SPS kadrovi vodili taj resor zajedno sa tadašnjom vladom. Negde smo se izgubili u tom periodu. Ono što smo takođe izgubili, to je kolega pomenuo, a to su te nezavisne institucije. Znači, cena za građane treba da bude kontrolisana, cena za privredu treba da se liberalizuje. I mi ulazimo u to liberalno tržište. Samo jedna rečenica. Liberalizacija tržišta gotovo sigurno znači rast cena. I tu treba da budemo jako obazrivi. Obradović.
Cena struje danas u Srbiji je najniža i među najnižim u Evropi. To je obezbedila politika predsjednika Aleksandra Vučića. Danas struje ima dovoljno sasvim za sve. A od krajem godine imaćemo i za izvoz. Moćemo da izvozimo i drugima. I to je ono za što se zalaže država Srbija. Država Srbija nikada nije bežala od svojih problema. Država Srbija se u najvećoj meri suočava sa krizom, kao što je to i učinila u vreme pandemijske ove krize, kada je silne milijarde evra uložila kako da pomognu svojom narodu i svojoj privredi da prevaziđu ovu krizu. I nije bežala i krila su miši u rupu kao što je to uradio predsjednik Boris Tadić kada je se sakrio u Rumuniju onog trenutka kada se potpisalo nezavisno Kosovo. I vrlo dobro znamo kako se takvi plaše krize i kako se plaše svojih neodgovornosti i funkcija. A vrlo dobro znamo i kako se kralo u njihovo vreme. Što su vrlo jasni podaci, možemo vidjeti i na gradu Beogradu. Ali ono što je danas činjenica u Srbiji, toga više nema. Danas se više u Srbiji ne krade i danas je država Srbija pre svega stabilna i ozbiljna zemlja i koja vodi svoju i suverenu politiku i ima svoju jaku ekonomiju, a što pokazuju i rezultati u svim izveštajima. Hvala, Alešić. Da, naš stav po pitanju električne energije je vrlo jasan. Znači, cena za građane treba da bude utvrđena u nadležnoj instituciji, odnosno Agenciji za energetiku, koja tu cenu utvrđuje na način prihvatanjem troškova stvarnih i dokazivih i da vodi račun o tome. Nemamo nikakav problem sa tim. Predlažemo da za privredu bude ista cena do izlaska iz krize. Neophodno je Elektroprivredi Srbije obezbediti sredstva za... Samo pojasni koja je cena, pošto niste rekli koja je cena. Cena kao za domaćinstva. Znači, agencija je utvrdila cenu za domaćinstva koja je na nekom nivou, koja se sastoji od nekih troškova, stvarnih i dokazivih, istu tu cenu primeni na privredu. Koliko god ona bila, veća ili manja danas. Znači, sredstva za investiciju Elektroprivredi Srbije su izuzetno važna. Ta cena mora da obezbedi investicione cikluse. U energetici nema preskakanja investicijnih ciklusa. Ne možete ni jednu kao i životu stepenicu preskočiti. Morate svaku proći. Marković. Ono što je bitno za razumevanje ovoga o čemu kolega priča, na garantovanom snabdevanju mi imamo zone. I ta cena koja se plaća na garantovanom snabdevanju podrazumeva upravo te tri zone i te tri različite nivoa cene, tako da se izrazim. Kada je pitanje u komercijalnom snabdevanju, mi imamo jednu cenu. I ona je upravo takva zato što se odnosi na privredu. Privreda troši mnogo više i mnogo veće količine energije nego što to rade domaćinstva. Radosavić. Srbija treba, pored obnovljivih izvora energije, da razmišlja o jačanju svojih energetskih kapaciteta. Mi smo već godinama zapostavili investicije u velike hidropotencijale i mislim da Srbija u narednoj dekadi treba da pokrene velike investicione projekte poput Ćerdapa 3, poput Buk-Bijela koji je jeste jednim manjim delom započet. Treba nastaviti pregovori sa Crnom Gorom da se uključi taj veliki projekat. Treba razmišljati o velikim regionalnim projektima drugim. Neke države poput Norveške u potpunosti su isključili sve druge izvore energije, 100% električne energije proizvodi iz hidropotencijala. Ja ne kažem da je to u Srbiji moguće, ali za sad imamo nekih 40% električne energije iz hidropotencijala. Ja verujem da je to moguće da bude mnogo veće. Znači, potrebni su nam veliki projekti. Da bi imali velike projekte, moramo imati strateške partnere i moramo imati kompaniju koja to može da iznese. Ali samo za Buk-Bijelu tu postoji ekološki problem i to nije, čini mi se, sve zaokruženo. Ja razumem i ekološki problem, ali da li mislite da jedna Norveška je mogla da reši sve ekološke probleme, a mi ne možemo da ih rešimo? Znači, struktura i način izgradnje, i pričat ću kasnije o nuklearkama, su napredovali u prethodnih 50 godina u toj meri da je moguće rešiti istovremeno neke ekološke probleme i moguće zadovoljiti sve strane. Obradović. Da, država ne ulaže u energetiku, to su potpune laži. Država u ovom trenutku i tekako ulaže svoja sredstva, baš upravo iz rasta od 7% koji ima. Država u ovom trenutku pregovara i za projekte za Đerdap, a isto tako u ovom trenutku se renovira TENT B1 koji će obezbediti i dodatnu struju za naše građane. Ali ono što je važno da danas građani Srbije imaju među najnižu cenu struje, među najnižima u Evropi, imaju svoje redovno snabdevanje i ne moraju brinuti da u svetskoj pandemijskoj krizi će ostati bez struje. E, to je politika Aleksandra Vučića koja im je to obezbedila. Naravno, da imaju redovno snabdevanje. Nakon 2000. godine dobili smo energetski sistem koji je bio potpuno devastiran. Podigli smo ga na nivo da sada svaka vlada naredna koja dođe može da ima održivo snabdevanje. Ali to je snabdevanje u ovom trenutku. Ja pričam o budućnosti, o velikim kapacitetima koje... Ja ne kažem da nije bilo nikakvih investicija. Bilo je naravno nekih investicija. To je sve jako malo. Poslednji ozbiljan kapacitet za proizvodnje električne energije u Srbiji sagrađen u vreme Tita. Znači, nakon toga ništa nije sagrađeno. Mi moramo danas da počnemo da radimo na tome da bismo za 5 do 10 godina mogli kapacitete koje danas postoji, to je jedno veliko pitanje i to je ta direktiva o visokim kotlovima, gde neke termoelektrane će morati budu zatvorene. I prosto moramo da počnemo da razmišljamo i na tu temu. Malešević po Marković. Da.
kolege su prosto na temi i to jeste važno, ali nisam siguran koliko, nije trenutak za to. Nije trenutak za to. Znači, nama jeste to neophodno. Ali mi se susrećemo sa ponašanjem jedne kompanije, dve, nebitno, na otvorenom tržištu, mislim na privredu, na komercijalno snabdevanje, gde neke firme sad imaju ugovorenu cenu struje 6,5 dinara po kilovatu. Kada im isteknu ugovori, oni će dobiti ponudu trenutno, kakva je cena, 15,5 dinara sa tendencijom rasta. Da li će to biti tako, vidjet ćemo. Prosto, nije nam jasno odakle ta cena. Nije sigurno Elektroprivreda Srbije uvezla kompletnu struju. Nešto je valjda proizvela i kod sebe. Znači, da se, ovo što sam rekao, kad su visoke kotacije, vi ne možete kupiti količine po tim cenama. Tako da vam to ne može biti cena osnov za formiranje prodajne cene. Zato ta cena, kako da vam kažem, mi pričamo o investicija, neko ko je trošio 200 miliona dinara za struju, sad treba da dobije 550 do 600 miliona. To prosto nije prihvatljivo. Nema niko rezerve toliko kod sebe. I nema potrebe to raditi i proveriti da li je to zaista tako, odakle ta struja, koji nivo struje i da li je to, kako da vam kažem, jednostavno naš predlog je da iz krize izađe na taj način da iz domaće proizvodnje struju ponudimo po istim cenama. Kako imamo za domaćinstvo metodologiju, tako i damo privredi. Marković. Znate kako, vrlo je nezahvalno porediti određene godine sa onime što je bilo. Ja bih samo podsjetio da je i te 99. godine ljudi koji su radili tada u Elektroprivredi Srbije su vrlo odgovorno radili svoj posao i da su vrlo brzo nakon NATO agresije uspjeli da obnove kompletan elektroenergijski sistem, a sigurno tu ne bi uspjeli da je neko nakon toga to podizao iz pepala, jer ne bi prosto imao šta da podigne. Duboko verujem da biste vi posle 5. oktobra vrlo rado možda i ušli u taj proces privatizacije i u pitanju Elektroprivreda Srbije, ali prosto niste imali vremena jer ste se bavili drugim preduzećima. Ali da se vratimo na temu, ono što hoću da kažem da Elektroprivreda Srbije u ovom trenutku i unazad 20 godina zaista uspeva da proizvede dovoljnu količinu električne energije koja je potrebna tržištu. Ona je potpuno stabilna i mi imamo 13 dalekovoda koji nam daju mogućnost da u svakom trenutku uvezemo, odnosno izvezemo električnu energiju, što nam dodatno daje stabilnost. Da, Obradović. Građani Srbije danas ne samo da imaju najnižu cenu struje, oni pre svega imaju redovno i stabilno snabdevanje u najvećoj svjetskoj krizi, kada vidimo da mnogo veće i mnogo jače zemlje u Evropi podižu cenu struje. Pa vidite na primjeru Italije. Italija je podigla cenu struje za 15% i to samo zato što je reagovala sa subvencijama država, a da nije reagovala, taj porast cene bi bio 45%. Toga nemate danas u Srbiji. Danas je država Srbija stabilna, ekonomski stabilna zemlja koja je na vreme obezbedila svoje resurse svojim građanima. Tako da, što se tiče krize, danas u Srbiji ceni i cene struje, građani Srbije sigurno do kraja ove sezone neće osjetiti. Ja shvatam da je ljudima iz Srpske napredne stranke to stabilno snabdevanje jako bitno. To im je vjerojatno ostalo kao neka frustracija iz 90. godine kad smo imali 12-časovne restrikcije. Ali mislim da stabilno snabdevanje više nije tema kao ni stabilne plate i penzije. To već 20 godina svi imamo i sve vlasti su obezbeđivale. Mislim da je u ovom trenutku bitnija priča. Ja se ne slažem da to nije tema. Naravno, tema kako da preživimo sad ovu krizu u uslovima kada nemamo neke značajne rezerve, kada imamo za dve godine deficit koji se meri istorijskim deficitima, kada je javni dug dostigao 30 milijardi evra, kako ćemo da održimo postojeću cenu električne energije. Međutim, moramo da razmišljamo i o nekoj budućnosti. Budućnost je tu iza ugla. Postaćemo deo jednog zajedničkog tržišta Evropske unije u bliskoj budućnosti i suočit ćemo se sa konkurencijom iz tog tržišta koji nećemo moći da izdržimo, pogotovo naše kompanije. I samo jednu rečenicu, ja smatram da Elektroprivreda Srbije treba da ostane u državnom vlasništvu i nikakva privatizacija, barem što se mene tiče, nije tema. Obradović. To su apsolutne laži o nekakvom javnom dugu. Svi javni izveštaji koji su vrlo proverljivi, a to je da javni dug Srbije ispod nivoa Maastrichta, uporedo sa svim investicijama koje danas radi država Srbija, uporedo sa stopom rasta koja je danas u državi Srbiji 7%. Danas je država Srbija sigurna i stabilna zemlja koja ide napred i koju vodi predsjednik Aleksandar Vučić. I svakako da je svjetska ova ekonomska kriza i tekako utiče na redovno snabdevanje struje. Danas građani Srbije imaju redovno snabdevanje. To je veoma važno i za naše građane i za našu privredu. Ako to vama nije važno, to apsolutno ne mogu da razumem. Vi imate na primjeru mnogih kompanija svetskih koji su danas ugasile svoje poslovanje upravo zato što je cena struje jako skočila ili uopšte nisu imali redovno snabdevanje. Danas u Srbiji to nije slučaj. Da, ali ostaje pitanje šta će biti sa privredom ukoliko u narednoj godini budu plaćali tri puta skuplju struju nego sada.
Šta će biti sa privredom? O tome svakako pregovara predsednik Aleksandar Vučić, kao i o cenama koje će biti danas u Srbiji. Ali ono što je važno da će kako i privreda, tako i građani Srbije imati redovno snabdevanje. I svakako da je privreda danas u Srbiji liberalizowana i da je njihova cena sasvim korektna. A država Srbije danas upravo zbog svoje ekonomske politike u mogućnosti da reaguje sa određenim merama i da pomogne privredi. Mi imamo i obećanje predsednika Aleksandra Vučića koji stoji iza svojih građana i iza svoje privrede da će pomoći i uticati na to. Marković. Kratko, kad je u pitanju privreda i cena električne energije za privredu, stav Socijalističke partije Srbije, odnosno predlog Socijalističke partije Srbije je upravo taj da se donekle nađe rešenje koje bi bilo optimalno s jedne strane za našu privredu, a sa druge strane da ne optereti poslovanje Elektroprivrede Srbije. A to je rešenje? To je rešenje na primjer na nekom nivou od 70-80 eura, ali da ne bude 120, 130 ili 150 eura koliko može da nas očekuje. O megavatu, o tome govorite. Da. Radosavljević. Samo jedna rečenica. Vlada Republike Srbije nema apsolutno nikakav mehanizam da reaguje na tržištu. Ovo mojih minut, poslednjih ili... Ajde, malo ćemo još... Znači, nema apsolutno nijedan mehanizam da reaguje na tržištu i to će građani Srbije vrlo brzo u narednom periodu vidjeti. Malešić. Želeo bih samo da skrenem pažnju na neke stvari koje su u Ligi socijaldemokrata Vojvodine neprihvatljive. Da država slučajno ne počne da ulazi u neke avanture gde je subvencionisanje određene grupe građana. To prosto dovodi do diskriminacije. Ako neko garantuje istu cenu gasa do kraja grejne sezone, a uz to znamo da ćemo dobiti mnogo veću, to prosto država mora da uzme s nekog drugog mesta da tu doda. Je li tako? Da subvencioniše. Ali šta ćemo sa građanima Vojvodine i Srbije koji kupuju drva i ugalj? Ko će njima i kako da pomogne? On drva neće dobiti, on drva će platiti po tržišnoj ceni i mora da ih plati odmah. Nema ko da ga subvencioniš. Znači, država ili će pomoći svim građanima ili neće pomoći nikome. Znači, ta diskriminacija selektivnog pomaganja je prosto loša. Marković. Samo što je mali problem što na tržištu mi uvozimo prirodni gas i on cena se određuje negde drugde, a kada je u pitanju ugalj i kada su u pitanju drva, mi to imamo na našem domaćem tržištu u ponudi. Da. Još neko hteo da se priključi ili da zaključujemo? Po jedan minut znači da zaključimo na temu korekcije cene struje. Ja nisam u pitanju rekao da li treba se koriguje na gore ili na dole. To sam ostavio vama da zaključite. Gospodine Malešić. Ovako, Liga socijaldemokrata Vojvodine od svog osnivanja gaji evropske vrednosti. I takva jedna vrednost se gaji u Vojvodini. Da ono što uzmete, da to morate i da platite. To je prosto nesporno. A u Vojvodini mi kažemo 2008. godina kad je izgubljena naftna industrija Srbije, naftna ležišta i gasna, da je to godina kada je energetika Republike Srbije izgubila nevinost. 13 godina pričamo ovu priču sa ruskim firmama i evo, posle 13 godina mi smo došli do toga da se osjećamo iznevereno, ostavljeno i kako bi nas vi nazvali u tom slučaju. Hvala. Marković. Da rezimiramo ono što smo do sada pričali. Građani Republike Srbije mogu u potpunosti mirno da dočekaju ovu grejnu sezonu, zahvaljujući mudroj i odgovornoj politici ove koalicije koja je sada na vlasti. Zahvaljujući svemu onom prethodnom periodu kada smo dogovarali i uspeli da izgradimo upravo Balkanski tok, kada smo uspeli da modernizujemo i proširimo kapacitete Banatskog dvora i također kada smo uspeli da u potpunosti obezbedimo neometan i nesmetan rad Elektroprivrede Srbije. To nam obezbeđuje u ovim kriznim momentima da imamo stabilno i sigurno snabdevanje energentima sa jedne strane i da možemo da očekujemo da će cene ostati na istom nivou kada su u pitanju domaćinstva, odnosno građani, a kada je u pitanju privreda, da imamo mehanizme da te cene do određenog nivoa balansiramo. Hvala, gospodine Radosavljeviću. Korekcija električne energije svakako na dole ukidanjem sramotnih akciza na električnu energiju za građane Srbije. Što se tiče eventualno nekih korekcija na gore usled kretanja na svetskom tržištu, izlišno je govoriti o bilo kakvoj korekciji cena u trenutku kad imamo jednu javnu kompaniju koja pravi ogromne gubitke i gubitke u poslovanju i gubitke u proizvodnji električne energije u kojoj su investicije suštinski stale i u kojoj vode nestručni partijski kadrovi. Znači, tek jednom ozbiljnom restrukturiranjem čitavog energetskog sistema, kada budemo znali koliki su troškovi tog energetskog sistema, možemo da pričamo o eventualnoj korekciji cena. Inače, sva korekcija cena će ići samo na popunjavanje rupa u tom sistemu. Sa druge strane, građani Srbije moraju da budu zaštićeni od strane institucija i regulatornih agencija sistema, da se ne dešavaju situacije kao što se pojavi Srbija gas, da mu treba da popuni neku rupu i onda se povećaju cene transporta. Takve stvari kod električne energije ne bi smjeli da se dešavaju i naravno moramo da budemo svesni da liberalizacijom tržišta koja nama svakako predstoji, pogotovo za pravna lica, da će ona dovesti do rasta cena i tu država mora da smisli pre svega neke mehanizme kako bi u tom prvom trenutku pomogla da ne dođe do velikog rasta cena. Hvala, gospođo Bradović.
Suvereno odlučivanje i zaštita interesa naših građana je ono čemu je Srbija danas potpuno posvećena. I zato je jako važno da istaknemo da danas Srbija diže i svoju privredu, diže i svoju ekonomiju. Srbija se danas lavovski bori za svako novo radno mesto. Lavovski se bori za nove kilometre autoputeva kojih uzgred gradi više nego bilo koja zemlja u Evropi. Srbija će do kraja godine imati 600 evra prosečnu platu. Paralelno sa tim Srbija podiže penzije i svaki penzioner u državi Srbiji danas može vidjeti kako na delu izgleda kada ga država podržava. I ono što je važno za naše građane, imaćemo i imamo gas po najnižim cenama. Imaćemo struju po najpovoljnijim cenama. I zato građani Srbije ne treba da brinu, zato što su interesi i zaštita naših građana u fokusu naše državne politike. I neće više biti privatnih tajkunskih firmi kao što je bilo u vreme bivših režima i Dragana Đilasa i miliona evra na računima širom sveta koje je pokrao građanima Srbije i upravo zato je finansira i dan danas nekakve Marinike koje ne samo da svaki dan napadaju predsjednika Aleksandra Vučića i državu Srbiju, već žele ponovo da se vrate na vlast kako bi je samo pljačkali i uništavali. I zato takvu Srbiju koja je tada bila u mračnim kandžama naših tajkuna, više nikada nećemo vidjeti jer Aleksandar Vučić Srbiju vodi u bolju budućnost, u budućnost kakav naš narod i zaslužuje. Hvala. Hvala učesnicima večerašnje debate. Hvala vama koji ste nas gledali. Sljedeća debata je za 7 dana. U istom terminu želimo vam prijatno večer.